I veliki pozdrav svima, moje ime je Kvalska i dobrodošli u moj novi Zuba video. Danas ćemo da igramo Zubu kao što ste vidjeli u naslovu, ali pre nego što krenemo da igramo Zubu i pre nego što vam pokažem moj ekran na telefonu da vidite šta se to sve desilo, hoću da vam ispričam šta se sve desilo. Naime, ušla sam u, kako se zove to već, affiliate program ili nije affiliate, nego early access program Zube, tako da sam dobila od Zube, Zuba mi je poklonila 20.000 gemova, znači 20.000 gemova i poklonili su mi novog karaktera, novi karakter, ja mislim da taj karakter ili tek izašao ili tek treba da izađe, nisam baš sigurna, u pitanju je Louis, tako da sam dobila Louisa potpuno besplatno od njih i prosto sam oduševljena, ja vama ne mogu ni da opišem koliko sam bila srećna kada su me kontaktirali i pitali me da li hoćeš da dobiješ neke gemove od nas, ja sam bila u pozoru, naravno da hoću, znači dajte mi sve gemove ikada, tako da sam prosto bila oduševljena, tako da evo kao što vidite dobila sam Louisa, ajde da ga upgradeujemo, dobila sam odmah upgrade jer sam slučajno, čuvala sam jednu kutiju da otvaram u ovom videu i slučajno sam je otvorila, kada sam krenula kliknula da snimim, nisam spustila lepo i slučajno pipnem i otvorim otvorim kutiju, ali dobro, ajde ovako, dobila sam 12 za Louisa, tako da idemo da igramo Louisa prvi put. Ćao Louis, ćao Louis, da vidimo kakav je Louis, znači ajde da mu stavimo, zaboravila sam da stavim iteme za Louisa, ne znam ni koje koristi, znači ima bombu, ima strelicu, ima bombu, ima strelicu, nema shotgun, znači ima bombu, ima strelicu, dobro, okej, ajde da vidimo ovako, stavit ćemo ovo, molotov bomb, verujem da će to biti sasvim dovoljno, vidjet ćemo šta će mu pomoći, možda će to biti ono vrhunski, možda neće, okej, imamo ovako, Louis ima svog malog mišića sa sobom, trebalo je možda kaficu da uzmem. Znači, okej, imamo ovo koplje, imamo strelicu, imamo bombu. Dobro, vidjet ćemo šta koje radi, šta je specifično i tako dalje. Da vidimo, ovo je onako kao kod, evo ovako, samo sekund, kao kod Larrya. Ajde ovako, zapravo je mnogo jače. Imamo mali range, koplje baca, wow, cool. Znači, koplje baca, strelice su veoma jake, a imamo i savršenu bombu, imamo dva mala mišića, ajde, sad ćeš da vidiš, daleko mi je ovo, a šta je ovo, ajde, male mišiće da ti pustim, sad ću da ti pustim male mišiće, čekaj, kako mogu da ti pustim male mišiće, zašto ne mogu da mi pustim male mišiće, ajde, hoću male mišiće da pustimo, ajde, idite tamo, ne, omašila sam, ajde, hoću da ubijem ovo, mali mišići nam trebaju, ajde mali mišići napadnite ih, jao ne, moji mali mišići begaju zajedno sa mnom, ne, ubio me stražar, koliko sam noob, ubio me stražar, ali dobro, dobila sam 11 trofeja, što je super, znači Louis je genijalan, treba će mi malo vremena da se uigram, kao i svaki put, bilo kojim novim karakterom, ali mislim da će ovo biti fenomenalno, da će biti fantastično, igrala sam dosta u posljednje vreme sa našom, čekaj da vidimo kakav je u vodi, verovatno užasan, ali dobro, vidjet ćemo već. Znači, ovo je okej već, ovo ima shotgun, meni treba shotgun. Ajde idi tamo, bazimo male mišiće koji će da ga pojedu. Okej. Ovo je baš je jako. Bacili smo male mišiće. Ne, ja ću da me pojede. Male mišiće, spasite me. Želim male mišiće koji će da mi pomognu. Ajde, ne. U pomoć! Napadnite ga! Ne, želim da ga ubijemo! Ajde, mali mišići, napadnite ga! Jesu ga napali mišići? Ne morate, vratili su se mišići. Znači, ovo je genijalno, čekaj, mogu da bacam koplje, da vidimo, ovo je kratko koplje zato što nije zlatno. Ono je bilo zlatno, imala sam sreće da naiđem na zlatno koplje, pa su me... Ajde ovako da bacimo mišiće tamo. Ajde, mišići! Uiii!
Jel ima nekoga tu, mišići? Sad će mi mišići, će me utepaju. Evo ga ovde. Evo ovde. Sad ćeš ti da vidiš. Sad ćeš ti da vidiš. Opa! Dobre, dobre. Sad ćemo da pokupimo ove. Uf, dobre, dobre. Konačno sam... Dobro, ubila sam dvojicu. Kao, konačno sam nekog ubila. Ubila dvojicu. Imam tri mišića. Znači, mogu da imam tri... To jest, tri mišića maksimalno mogu da imam. To je cool. Idemo da tražimo, da vidimo što još imamo ovdje. Imamo srebrno. Treba mi samo ovaj, makar bronzani. Ovaj mi je osnovni, previše osnovni. Gde će se skupljati... Ja, ovo će biti prava ludnica, nema šanse. Ajde, idemo ovako. Mišići, mišići, pa gledaj kako iskaču. A, kako su slatki. A, ovdje imamo od kengura. Imamo kengura tamo. Ja, ne, ovaj kengur, žirafa. Ne, ne. Ubio me ovaj kengur. Ubio me kengur, znači strašno. Ali dobro, sedmo sam mesto osvojila, što nije toliko loše. Ubila sam trojicu, ja mislim i dobila sam srebrnu kuticu. Jej. Ajde da igramo ponovo. Znači, jako sam uzbuđena zato što sam ovo dobila direktno od Vine Life Studio, od njih, od osnivača ove igrice. I prosto, znači, nekako... O, ovdje imamo male mišiće, ovdje ćemo da bacimo mišiće. Ajde, mišići, pojedite ih tamo, pojedite ih tamo. Ovako da pokupimo sve što nam treba. Eno je tamo srebrna, idemo tamo po srebrnu, osim ako nas neko ne rokne usput. Ja ne znam stvarno šta rade ovi mišići. Jel oni napadaju ljude? Ja mislim da oni napadaju ljude. Ja mislim da oni napadaju ljude, ali nisam sigurna, iskreno da vam kažem. Možda i ne napadaju, možda sam ja samo utripovala da oni napadaju. Oni kao odu ispred mene i kao provere da li su tu svi. Aha, tu su, tu si, tu si, tu si, tu si, tu si, aha. Aha, aha, ajde tamo. Okej. Možemo ovdje da ubijemo ove stražare. Možemo da ubijemo stražare. To. Treba mi ovo. Znači, podhitno. Inače će me neko ubiti. Znači, ajde, mišići tamo. Iš, mišići. Mišići me čuvaju. Pa gledajte, mišići kao mali stražari. Pa gledajte kako su slatki. Možete da dođete kod mene. Aha, sad ću da pošaljem mišiće vamo. Ti imaš mišiće da otvoriš vrata. I pokaži se, ostan, ti si tako jak. Da vidimo, ne može da dohvati ovo moje koplje. Dobro, hajde da vidimo gdje se skuplja. Skuplja se tamo čak. Evo, mišići me prate, mišići me prate. Uhu, mišići, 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 mišići. Ne, okej, imamo jedan za healovanje. Ajde, ajde, ajde ovako. Pljas, ne, omašila sam. Da vidimo, tamo imamo nekoga, sigurno. Tamo imamo nekoga. Ajde, mišići, napadnite ih, napadnite ih. Mišići, napadnite kengura. Napadnite kengura, moji mali mišići. Moji mali slatki mišići. E, ovo je super što mogu da se pomeram kada... Ajde, na, želim ga se. Mišići, zašto mi nisu mišići? Opa, la! Ne, nemam healovanja, ništa, nemam, ne, umri lisica. Je umrla? Jest, ja nemam ništa, ne. Moram da pobegu, miš je pobegao u džunglu, miš je dobio grip. Pa je se u džip. Jao, ja ne mogu da verujem da sam ja ovo preživjela. Ovo je genijalno, čekaj, ko je još živ? Žive je kornjača, mislim da je tamo negde. Sad ćemo da vidimo, tu je kornjača, ajde! Umrite, evo mišiće vam šalje, šaljem vam mišiće. Imaš mišiće da otvoriš vrata i... Ne. Znači, ubila me je kornjača zato što imam legendary weapon. Znači, da nema legendary weapon, ne bi me pobedala, sigurna sam, znači, ubeđena sam. Toliko sam ih ubila sada da ja prosto ne mogu da verujem da sam ja to sve uradila. Ajde, pokupimo samo ovdje. Imamo 100, imamo 3 džemića.
Možemo, ovdje inače u storu imamo lisicu, možemo da kupimo, to mogu za sljedeći video da uzmem, tako da mogu da igram lisicu prvi put, ali ovo je Luj, ljudi moji, znači ovo je Luj, ja prosto ne mogu da verujem da sam ja dobila Luja direktno od Wildlife studija, znači dobila sam 20.000 gemova od njih, znači bukvalno ću potrošiti to, znači, znaš kako brzo, ne prebrzo, otključit ću lisicu sa ovim njenim skinom ili možda mogu da, gdje ima kao gem shop, da li ima možda gem shop, da li mogu da kupujem kao special offer, value, bronzani toolbox, ovo mogu da otvorim, što da ne, ajde, to ovo košta 10 i ja dobijem svakako 10 gemova, pa dobro, to sam malo ne samo dobila besplatan ovaj, evo, dobila sam za kornjačicu mogu da upgradeujem i vratilo mi se nazad tih 10 gemova, genijalno. Piggy banka, dobro, za piggy banku kada tek napunimo onda ćemo imati, znači 2200 možemo da otključamo našu, ajde ovako da pokupimo ovo, jej, možemo da otključamo piggy bank uskoro, tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da vam se dopada video, ukoliko se dopada meni, ukoliko vam se dopada obavezno ostavite like, subscribe se na moj kanal i mi se vidimo u sljedećem klipu, da tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi, sve što